Sad imamo dane opet. Sad imamo, nemamo to. Imamo ideju da su ove godine po prvi put, posle ne znam koliko godina, sve tri balkanske zemlje ušle u finale. Ono što imamo kao ideju za ovu emisiju, da su dve velike evrovizijske zvezde ovde kod nas u studiju. Ono što znamo, da su obe operske pevačice. Pa to ti kažem. I to kad znaš i barataš to muzikom, onda priletiš i u pomoć. Onda ne moraš ni da probaš, što se mi sad vadimo, jer smo te nagovorili. Dobrodošla kod nas, Reivan. Pevat ćemo sad malo pesme Veronika, i ta Veronika će biti autentična kao i na Euroviziji, a možda malo i pojačana u nekom drugom segmentu, jer je tu i Sanja Vučić. Originalna verzija. Momci, znate vi to sa Eurovizije? Znaći će se. Ajde, koliko puta smo bili. Ajde, Grišo, rođen si posle 2000-te, možeš. Izvolite. Skrila sam se u reko i noć lau tiho noć. Sklasni mi korak i nemi klici na pomoć. Stajko sam le voda u valovih iša mi. Utopi se sebi, se svetlo bi prepusti. Sanja, puštamo te za koji trenutak, samo stanite ovde sa mnom, pa mi posle... Gledaj, ovde si kao kod kuće. Ovo je show program, mi se gledamo, ali samo se ponašaj prirodno. Prvo, već si naša, bile si ovde na Prajdu. Mi ovde psujemo, pričamo svašta, radimo. Samo smo dobrih ideja, dobrih namera i ljubavni smo. Čekaj, osmah. Jeste vas dve obe operske pevačice? Pa, ja sam samo srednju završila, nisam akademiju. Ja sam akademiju završila, da. Da, dobro. Ajde, čiz! Evo ga. Što da nemam da se hvalim ovde u svetu kako sam bio. Pratila si nju ove godine na Euroviziji? Kako ne, bila sam veliki van. Mi smo se zapratili na Instagramu i meni. Ja se sjećam ove kose... sa Eurovizije. Malo toga fali sad. Neki kod nas se sećaju tog trikoa i te kose i tog plesa. Sanja, volimo te puno. Konačno, ajde, uživajte i da klopaš. A mi idemo tamo da se smestimo. Dođi kod nas. Super. Izvoli. Hvala ti puno. Kad si sletala, samo mi reci? Kad si došla u Beogradu? U 12. Kasnila sam na avion i sve je bilo kaos, ali evo. Da ti kažem, ovde kad dođeš u Beograd, kažu oni iz Ljubljane, koji su iz Ljubljana. Mi imamo tamo puno prijatelji, provodili smo. To je jedan od najljepših gradova u regionu. Ali hoću ti kažem, kad dođu u Beograd, oni kažu, ovde kod vas je čista šizofrenija. Da, jako je drugačija energija, a ja volim Beograd. Dobro. Bila si na Prajdu ovde? Da, bila sam prije, u septembru. Da, da. Super je bilo. Je ti bilo okej? Publika je bila drugačija kao Ljubljani. Da? Ljubljani su više konzervativni i ovako ovde su... Da. Passionate. Što je lepo kad je neko sa druge strane, pa tu egzotiku ovde, ovde je passionate. Mi to doživljamo drugačije i kažemo što je lepo u Ljubljani, što su malo pod libelo. A ne, ja obožavam. Reci mi ovaj... Ta zaostavština Eurovizije, to što ste nekako, i to što ste bili sve tri zemlje ovde, pa je sve to nekako primećeno i doživljeno još više nego da ste pojedinačno bili. Kakvi su odjeci Eurovizije tvoje, na primjer, tebi u karijeri? Pričam vam slobodno, malo srpski, malo slovenački, mi se... Pa, šta znači odjeci? Pa kako se odrazilo to? Pa meni je bilo, Eurovizija mi je bila super, jako stresna, ali ja bi...
svake godine bi ja išla na Euroviziju. Da. I jako sam se, prijateljica sam sa Teodorom, Isabe je bila za njom i super mi je bilo da smo sve tri i Srbija i Hrvatska i Slovenija išle onda i u finale, tako da... Meni se sviđa taj tvoj, evo i nas dve ovde isto. ali ovoga puta, zbog Beogradske nedelje mode, si ovde i nekako revije za jednu od najvećih umetnica, mogu da kažem i konceptualnih, ali i muzičkih umetnica, Slađe Milošević. Nede, prvo nam predstavi, a oko tebe tu je još jedna naša gošća. Da, pa dobro, svi smo ovde tu, Aleksandra Lovrić, dizajnerka iz Sarajeva, ali zapravo tu predstavi jednu divnu kolekciju No Nation Fashion, brand koji ima poseban koncept jer je rađen u saradnji sa migrantima i Ujedinjene nacije imaju svoj poseban sektor koji se zove, koji je posvećen migrantima i to je sve u okviru toga, tako da će biti vrlo zanimljiva revija u petak zajedno sa sestrama Proković. Reven je tu, zbog, kao što si rekao, zbog Slađana Miloševića i te velike tribute revije i želja nam je bila da okupimo stvarno celu regionalnu ekipu, odnosno ex-U ekipu, jer Slađana bila zaista jugoslovenska zvezda i nekako imam potrebu da imao sam potrebu da pokažem ljudima i da im dozvolim da se zahvalimo Slađani na jedan sjajan način jer je zaista zaslužila i svojom muzičkom, a rekao bih i modnom karijerom, tako da bit će to sutra sasvim. Da ti kažem, nisi uopšte propustio priliku da to nekako sa svih strana zapakuješ da bude interesant. Aleksandra, dobrodošla. Hvala, bolje da se našla. Ti kažem, jutros nekako i ovo, sve što smo pričali o Ivi Andriću, pa smo pričali o pesmi Kad ja pođoh na Bembašu, nekako sarajevska himna, nije baš i Sarajevo potekla, ali bend Baša je za neku drugu reku i neki drugi grad, ali sarajevska himna, ono što je lepo, a to je odgovornost mode kao takve, i kroz umetnost i kroz ono što negde spočitava ili pocrtava kao ideju. Tvoja ideja je vrlo zanimljiva, odgovorna i komplikovana za donetija, a da nema i za i protiv. Prvenstveno, hvala na pozivu i zaista mi je drago da se nalazim danas ovdje sa vama u ovako sjajnom društvu svih talentovanih umjetnika. Zadovoljstvo mi je što ćemo imati priliku u petak da predstavimo našu specijalnu kolekciju koju smo radili bukvalno za Beogradsku sedmicu mode. Nio zaista je jedan onako emotivan projekat koji je nastao prije nekih 3 godine u migrantskom kampu na domak Sarajeva. Krenulo je sve tako spontano u sklopu jednog projekta COVID-19. Ja sam prvo krenula sa migrantima da šijem zaštitne maske. Međutim, to je za nas onako poprilično bilo dosadno, jer smo shvatili da sve osobe koje su tu trebaju nešto više, trebaju jednu drugačiju dozu emocije, trebaju da se izraze kreativno i trebaju da zaborave na sve nedače koje su prošli, ne samo u nekoliko dana, nego to su ljudi koji prolaze puteve koji su dugi i po nekih 6 do 7 godina. Mogu samo jedno pitanje, pošto sad možemo mi da romantizujemo, ali ja baš hoću da ti kažeš svoju istinu, jer ne deluje romantično, deluje suštinski tačno. Kada pričamo o migrantima, kada pričamo o njihovim željama, mi zaboravimo i te neke naše istorijske puteve na druge strane, pa smo, kada su nas neki podržali, mi se sada zahvaljujemo za to. Nekako ove ljude koji prolaze kroz naše puteve tražeći svoje utočište, često vidimo na drugačije, često im podcrtavamo, ispočitavamo da oni imaju druge želje i nemaju uopšte empatiju ili želju da se implementiraju u ovo društvo i da tu nekako pronađu svoj mir i svoj kvalitetan život. Pa znaš šta, nekako mi često kao društvo imamo predrasude prema ljudima koji dolaze... Ne vidio, pogled. I ne samo mi, druga društva koja dolaze drugi ljudi. Tako je, zato što se plašimo da će nam uzeti nešto, a zaista nam neće ništa uzeti, oni samo mogu doprinijeti lokalnoj zajednici. I to je ono u stvari što je... Ne, ne, pokvarit će nam našu savršenost. A šta je savršenost? Ne, ne, pokvarit će to. Mi smo savršeno društvo i oni će da nam pokvare. Znaš, to je problem. Inače, da nismo savršeni, lako bi mislili. Da, vrlo često zaboravljamo ono što smo se mi suočavali godinama i godinama. I u biti, jedina istinska jeste ljubav i prihvatanje. Mislim, kada dođete do tog nekog nivoa svijesti, zaista možete da vidite i otkrijete koji je bezbroj talenata. Čak maloljetnika koji dolaze tu bez roditelja da bi pronašli svoj bolji dom. Ako ne, oni beže u taj svet zapravo. Zašto si se kamuflirala?
Pa da, pa to je bilo prije 3 godine. Te tražim stalno po ovom snimku, vidim da si kamuflažu radila. A to sam ja, pa dobro. Čekaj, samo te pitam, ali realno, sada koliko je bilo zainteresovanih iz tih kampova da se nekako uključe, sada ne gledajući ni romantizovano na njih, ima onih koji hoće, ima onih koji neće, ne žele, apsolutno. Evo ja ću vam dati cifru koja je prošla preko 450 osoba. U 3 godine. Znači, to nije zaista mal broj osoba tu. I to je u nekih 20 kvadrata, mi smo, ja sam udomila, ali nekako su prošli ljudi iz različitih krajeva svijeta, iz Konga, Afganistana. Otkud tebi ta empatija prema... Pa znate šta, ja sam dijete. A žensko si. Ja sam ratno. A žensko si. Ja sam ratno dijete koje došli iz Sarajeva. Žensko, uglavnom imaju distancu prema migrantima. I migranti svašta mogu da urade. I oni nisu ljudska bića, uglavnom se tako priča. Oni svašta i pravi se takva neka atmosfera. Ne kažem da su svi idealni, ne kažem, ali niko od nas nije idealan. Otkud ti ta sloboda? Gde je bio trigger? Idem tamo da nađem priču. Vidite, ovo je projekat koji je nastao u sklopu IOM-a. To je Internacionalna organizacija za migracije. A, dobro. Dobro. Znači, već je bila u okviru... Jeste, tako. I uz podršku Evropske unije. Ono što je u stvari bio moj trigger jeste da sa Mudom želim da napokon... prikažem nešto što je društveno odgovorno. Da moda ima svoju svrhu. Ako je moda van života, onda ni ne treba. To je Radmila tamo, ona dolazi, raduje se gostima i dolazi. Mnogo voli. Modu obožava. Je li tvoja moda, i time ćemo da završamo polako, više pripada ovom prostoru ili je nekako su oni uneli neke svoje nijanse onih krajeva odakle su došli. Ovdje ja nisam fokus, ovdje su oni fokus. E, to ćemo sad da vidimo. Ali nemoš ti da ne budeš fokus, pa ti si ih okupila. Pa ni oni gledali u tebe, pitali učiteljici, ili dobro ovo? Vidi kako je dobro ta haljina njena. Reven je već htjela da je otme, to ovaj pa... Super mi, ali bit će tuč. To kad ostaviš u backstage-u, slučajno će da nestane. Pa dobro, tražit ćemo. Reven, hoće te pitam, ovaj Joker Out... Slovenački, oni, boga mi, da god dođu, ovdje prodali 2 sale, otišu u Evropu, prodali ne znam šta, vrlo se ono. Kakve su tvoje ambicije po pitanju evropskog tržišta? Mislim, mi smo Evropa, nisu nas još uzeli, ali jesmo. Pa, i ja imam ambicije za Balkan. A treba prvo da se naučim da pričam bolje. Ne moraš, pričaj kako hoće. Imam i koncert ovde sljedeću godinu u aprilu u Dom omladine, tako da i ja nešto... Polako širiš pipke. Ovako, da. I Joker Out su super, Bojan je moj jako drag prijatelj. I on je, Veroniko sa mnom je i so autor. Jeste, super. Vidiš kako se naslonilo mi se ovdje. Ja sam a kakve su tvoje ideje, a vezane, možda čak i ne znaš, možda te Nenad uputi, on tako ume da oblikuje ljude. Kada je Slađana Milošević u pitanju. Po meni je ona super. Njene frizure i njen fashion, moda... i meni je jako kako se kaže, pomembno razumljivo outfit i image i styling i muzika i obo dvoje to treba da bude jako bitno, tako da i kod Slađane ovo je sve top. Evo sad će još jedno pitanje i time ćemo da završamo, čekamo te na Revi tamo i gledamo, da ako nam je drago da si naš gost, sad ćemo na Edi još 2-3 minuta, on uvek Slađana Milošević kada je dolazila ovdje kod nas u emisiju, često je dolazila, mi smo se baš voljeli i ta jedna rečenica, ja sam time počeo svoju prošlu Reviju kada sam rekao da je njoj posvećena, rekla je dok sam bila jako popularna. Bila sam i neobična, ali ta je moja neobičnost išla iza popularnosti, onda su je svi tolerisali. Svi su je gledali kada sam prestala da budem popularna, onda je neobičnost izašla u prvi plan i nisam siguran da su svi ljudi bili toliko sjajni i dragi koliko su bili pre prema meni. Kako ti izlaziš na kraj sa svojom drugačijošću ili neobičnošću? Ovo je kod mene nikad nije bilo planirano. Uvijek sam... Pa ni kod nje. Da, i ja mislim da ova autentičnost da je jako, da se na dugi vremenski period da se ovo se
vidi se jer je neko koje je autentičan i nije... Da nije fake. Da nije fake. I onda ljudi počnu da poštuju. Da, da. Mada još kad si popularna, oni još uvijek umije... A ima onih koji posle, kad vide ovo više, oni samo vide to. E, tako je koje ćemo da korigujemo. Nenade, šta ćemo korigujemo na ovoj nedelji? Pa ne, ali moram da kažem da je sjajno što je Veronika, odnosno Raven sa Veronikom pokazala tu neku autentičnost na Euroviziji i sa sjajnim... Ja, Veronika je za nas. Da, da, sve ok. I sjajni nastup, dobro, pevanje, to nije sporno, ali i nastup, i ples, i imidž koji je donala na Euroviziju bilo potpuno drugačije i uopšte je bilo komercijalno i to je baš bio veliki uspeh. Da je to prošlo, da se to publici dopustilo. Ja se sad razogrni da pročitam na miru. E pa ja se vremenu, pa ja sam obukom, a ću da je konceptualno. Akcija kreativnost. Kreativnost, da. Viš kako se razvio, popucala se ovo. Pa nije, to je zbog Aleksandra, zato što ne, zapravo zato što Fashion Week uvek ima neke društveno odgovorne teme i aktivizam nam je u fokusu i stvarno se trudimo i ovo sa Slađanom Milošević jeste zapravo ideja da... Da podsjetimo ljude da kultura sećanja nije samo jedan izraz koji se tako pomene s vremena na vreme, da to jeste način kako ćemo da jednu osobu i zapamtimo, da joj se odužimo i da bude sve više, još više u tim nekim digitalnim medijima, da to ostane nekako iz ove mlađe generacije. To je neka moja ideja. Nažalost, niko nije napravio komemoraciju nakon njene smrti i mislim da, evo, bar mi iz ljudi iz sveta mode možemo da se zahvalimo, jer ona je podjednako bila nama i velika muzička zvezda i modna ikona. Inspiracija je ogromna. Skoro 50 dizajnera će biti na reviji. Puno kostimografa iz celog EXIU regiona i ja sam stvarno ponosan što smo uspeli. I jedno desetak velikih zvezda iz regiona. Što čuoš još kao tajnu? Pa moram. Evo, jedno smo to pokazali. Sutra ćemo još nekoliko, nema veze. Sad ću ja u odjavi sve da kažem. Kad počinje Beogradska nedelja mode? Sutra počinjemo, znači od 17. do 25. Sutra sa Slađaninom revijom, u 25. sa Slađaninom izložbom, koja će trajati još do 5. novembra. U svakom slučaju i publika može... Da, ali šira publika će moći da vidi tu izložbu na kojoj će biti neke od ovih kreacija koje ćemo vidjeti sutra i naravno puno njenih fotografija i sve ono što je krasilo njenu modnu karijeru. Sutra smo u hangaru, izložba je u silosima. Sve kako ti kažem, jedna šalim, samo ti kažem. Najbolja mesta u gradu. Znaš, koje nekako u posljednje vreme slove za centar ili trg okupljanja umetnika, ljudi koji vole kvalitetan provod, vole dobru modu, vole sjajne izložbe, vole muziku i zato ponekad neki kažu, izvinjam se drugim gradovima iz okruženja koji su lepi, prelepi, muzikalni, romantični, da je Beograd Berlin na Balkanu ili Amsterdam na Balkanu. Berlin. Kako je navedem da se slaže sa mnom? Ajde, i to smo doživeli! Ništa, nek ljudi prate sve na Instagramu, ima puno informacija, delit ćemo i karte, imamo te programe za širu publiku, nek dođu. Nek ljudi gledaju vašu emisiju pa će čuti. Sad si došao i ko zna kad. Ja ne mogu završiti rečenicu. Hvala ti puno. Nek prati, svakog dana će biti ovdje od vas. Na Instagram. Hvala i tebi. Ajde, ima svašta tu. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.